I pozdrav youtuberi, moje ime je Šone, dobrodošli u novi klip GTA 5C, to jeste GTA 5 trka, to jeste online, to jeste GTA, to jeste klip. Sa nama su danas tu Imperator i Krsko. Jeste. Wow. Ok, ej, ali ima neko preporučeno auto za ovu trku ili... A te 20 ima. Ima, na sebe 10.000 ljudi, pošto sam tata igre, razumiješ. Sultan je nepa. Sultan. Mhm, Sultan, tako ste mi prošli put rekli za onog Adera, ne za Adera, za koje ste gledali? Ja ništa rekao, ti jas, ne seri. Jas, ljudi, znate... Weird znate. Race. Ljudi, ok, ovo će biti vrlo teško. Oće. Evo ga odmah je World Ride. Ostani, pa zar nismo igrali? Ovo smo igrali. Nismo igrali. Jesmo. Nismo. Jesmo. U 100 maraka da jesmo. Jesmo. U 100 maraka da nismo. Jesmo. Kladimo se da nismo. Jesmo. Jebo te igra, vidim da nismo. Jesmo igrali, ja prešao ovo iz prvi. Da, što onda iz prve prešao. Nisam sad doma prešao. Jel to neko prelazi od vas? Prešim. Ok, znači Šon nije prešao Impe, sad će Šone da pređe prvi, kad mi ovo auto ne bi driftalo, pička mu materna. šta su znao? Pa isto što i ti, brat. Mnogo ste dobri. Auuu, pokupio sam checkpoint, tako da ništa se ne brini, kad si prije dotle došao cheater jedan. Je završio ti trku? Oh fuck, nisam. Nisam. Ne, ne. Sad će Šone za to. Ne, jebem ne, ti. Yes, da, Impe je first. Op, ajmo dole, Šone. Impe, daj DNF, Krsko, požuri. Ajmo, nema tu. Pa evo i ovaj tu, brat. Jebem, Šone, ti dok dođeš do cilja, tebi treba 5 godina. Op, to, yes. Kao što vidite, drugi smo, jebi ga, pukli smo 10.000, ali nema veze. What the fuck, ovaj se respawnuo, jesi ti normalno? Javu, da li je šta je uradio? Vidi gdje se baca. Okej. Okay. Ajmo, možeš ti tu. Hoće uspjeti. Koliko ima još? Pošto ja ne vidim od toga. To je tu uspio. Nema veze. Kao što vidite, ovaj... Ja sam prvi. Krsko je postao najgori od nas ovdje. Jebi ga, tako i kako je. $620 sam ja dobio, a dao 10.000. Sramota. Ok ljudi, ništa, idemo u trku broj 2. Salju, dobrodošli! U novu. U trku broj 2. Trku koju će Impe da pobjedi. Evo sad ću da boostam startu. Ne, druže, što ne uzeo ovaj start. A ko snima? Ja. Nisam. Ja sam vas izvrnuo, uuuu. Jesi ti Impe svjestan da ću ja da pobjedimo u trku? Pa, dobro, ima World Ready će, vidimo. Pa vidit ćemo, pa jesam prešao onda kad smo igrali. Pa to te usralo, Šone, majmune. Čuj, usralo, nisi ti ni igrao s nama, majmune, ni ne znaš čemu se radi. Ne znam, nija zato što si izašao offline si bio. A jebi ga, offline, pukom internet. Pa čekaj, zar nisi ovo snimao prošli epizod kad se ima reč kvita? Ne. Što? Pa nisam. Pa nije to se radilo ovo i trci. Pa nego, to je bila baš ova trka kad se ima reč, ono kad se mi... Nije, nije. Šta nije? Nije. Nije, drogiraš se, bolan. Nije. E, vidi ovaj uspio. Šta je bilo ono juče kad su snimali? A, glupci, bila druga trka. Ova bila trka. Nije, budalo jedna. 1000% bila ovaka sasvanja. Ovo smo onako igrali samo. Ajde, nije pitao koju smo igrali, koju nismo. Poslednji sam, brate, vidi šta mi je uradio, fre. Pa što on je rekao poslednji, čoveč. Ma čuti, jebu ga, hljeb. Jebe. I kaže, nemoj psovati, jebu, te igra usrana. Malo udarim negdje, jebem ti hljebi ovaj žem toga. Okay. Slušaj Šone, to je tvoja sudbina u GTA. Ma kakva sudbina jebote? Ne možeš ti nikad u životu. Vidi majmuna. Šta nikad, kako a u... Kome sad zove kad smo ono snimali jučer, bio sam prvi. Marmune jebem. Na Facebooku. Jebote hljebi Zentorno, sad sam ga uzeo. I kaže nemoj psovati, jebem ti igru usran. Može i Facebook usran. Vidi gdje su ljudi moji, oni čituju. Okay. Jo, jebo li te igra svih igara. Majke. E moj Zontorno, bravo ja. Majke. Zontorno, sranje žešće. I što je poslije, kad je dobio ban igro poslije isto. O bože, što stidno sam. Seri, šta im je rekao tamo upravi? Vidiš ti koliko on gleda. Ljudi moji, upoznajte Krska. A mogu ti reći, mogli bismo i mi postati glupi s njim. Mogli smo, pa ja sam već postao glup, ja. E, ali... Šone, ti još par mjeseci, pa eto, koji. Čuju još par mjeseci, meni još 2 dana i to je to. A mi cure suze izračio. Evo, Šone će sad iz prve.
iz prve i oće kurac iz prve. Evo ga ovaj uspio šupak. Jebo te igra. Koliko sam stavio krugova? Rekao sam dva da stavio. 10, ovaj dva. I ja. Dobre, zna, ovaj vidiš one prešao. Jesi prešao što one? Mhm. Valjda. I jes, to je to, prešao sam, iza tebe sam. Fuck, jesam zapo, vidio ovo mali. Iza tebe sam, smradu. Evo, da li me neko zezao? Izgleda da sam sad možda i čak ispred tebe. Da li ću pas na voz, brate? Voz će me pokupiti, bježi odavde. Ne! Uuu, kraj po voza, čuj kraj po voza. Ne, poguraj me, Šone. Oću, boli me, kurac. Pa da ti pobjediš, pa eti ja budala, jel? A pustit ću te. Joj, vidi ga gdje je zapeo, joj. Ajde bolam prijeći i ova, evo ga i ovaj prešao čmar, a ništa ne govori. Jesi vidio majke? Nisam prešao. Nisam pokupio checkpoint. Tu, bože, ideš šole, znači, prvi sam. Jesi ponovo ono, to je to, drugi krug ljudi, e sad dok se ja pokupio dogore, godine. Da na mene baci, loše. Znači Šone će da vina, izgleda da je tako, brate, znači, bože. To je to, evo ga ljudi, finish, kao što sam i rekao, znači ja, kao što sam i rekao, ja vinam ovu, to je to. Ali isprve pređemo ovaj, yes. Isprve pređemo ovaj. Yes, bože. Okej ljudi, evo nas u trci broj 3, tako da, znači mi već snimamo oko pola sata, valja meni ovo etovat. Bože, ali nije niva, sline mi ubacaš. Jo, ima li te 20, da. Evo vidiš, piše hard, trka je very hard, tako da ljudi, stavit ćemo na impete $10,000. Mislim da će isplatiti, naravno šalimo se, kao i uvijek, stavljamo na sebe stvari, pošto... E sad ću ja pobijeti konju, ovaj... Pa znam ja da ćeš ti pobijeti, ali ja ne... Ja ne žalim pare, znači. Ja sam uzeo svoj custom T20. A kako ima te custom, ja nije... Nije ovo T20, ja uzeo turizmo, joo, jesam ko... Ja sam ozbiljno, joo ljudi, sam kad se stanem nervirat... To je T20. Evo te igra. Zašto? Zato što ima spirala, nema šanse da Zentorno može reći. Turizmo mene neće iznevjerit kao i prošli put. Jebuo sve svoje škembavu. Oj, bože da ja mogu sad... To krsko podrignuje. Ne, prešao sam slučajno, stao sam zatekao. Idemo na fucking DNF, ili ti ga DNF, ili ti ga the not finish. Ovo auto, znači, napomeni me da ga prodam, brat. Napomeni me da ga prodam, nema od ovog kobajak, nešto sam torno, bog, otac od auta i T20, ovo govno mrtvo. Da, bacio sam nju 2 miliona na ovo auto. Koliko? 2 miliona, bog, joj, neću boga. Jebolite, su... Vi što letiš, ja se slavim. Okej okay, ljudi, ništa za ovaj video, nas su uživali, ako živali, jeste, ostavite like, subscribe, i posjetite njihove kanale i pozdrav od Soneta. Pozdrav, čao. Čao.